E sad, kako će biti od 1. evra, to niko na svetu ne zna. Nadam se da ćemo krenuti, da ćemo izvesti, bar izvesti period ići u školi, što je mnogo bitno za decu i za nas profesori i kadra, ali za decu pre svega. Ministarstvo sprema te varijante, čuli smo i videli preko medija, i za online nastavu i za redovno školovanje, odnosno regularno školovanje u samom prostorijama škole. Mi smo već prošle ovo proleće videli, radili bez problema, završili uspešno školsku godinu, tako da tu većih problema nema i neće biti, iako bude ta varijanta sa online školovanjem.